E, da vam kažem, ja kada je prošli put Ivan bio kod nas u studiju, nisam bila tu i ako ima trenutak da ga pomenemo i u emisiji i privatno, Boško svaki put kaže, au, ne znaš šta si propustila. Pa jeste tako. Ivane, moram ti kažem, retko kad se žali što nisam bila tad kad je bilo to, ali onda kad smo joj pričali šta je bilo, kaže, e pa sad stvarno mi je žao. Vidi, kaže, band, scena, gost, tako da, ali nisam propustila Berače snova, tako da, evo, bar jedan minus da ispravim. E, znaš šta, sad Bošku podsjetilo na jedan moj stih, pošto imam aktualan band i postoji pesma koja se zove Nije sve tako crnjanski, i baš ovo što si rekao, postoji stih Nisam bio tu kad je bilo to, samo znam da je bilo mnogo dobro. Nije sve tako crnjanski, tako da... Imam i soundtrack bre za situaciju, bravo, ovo je genijalno. Ali napravit ćemo i dogovor za neko gostovanje ovde, imaš ti svoj band, ali imamo i mi band, tako da to je ta simbioza koja je funkcionisala. Da, imate koncept živog orkestra tu, mislim, što se tiče kolega muzičara, toliko mi je važno da ukažemo na to da treba omogućiti ljudima što pre da nastupaju. Mi u pozorištu već Brnjo kreni ipak se radi, mislim, to je veliko dostignuće cijele ove godine i snimamo, ali ortaci koje viđam, džezere, rokere, klasičare i sve ostale koji čekaju priliku da izađu i da deluju, to je stvarno neophodno i nadam se, mislim, kako da kažem, čini mi se da je sad vezano za klince, glavno je da li će se vakcinisati ili ne, moja iskrena preporuka je da to učine da bi mogli što pre svi da se zezamo i da idemo na festivale, jer te sigurnosti ne možemo da ispratimo sve. Da, ono što si nekako preporučio i što si akcentovao je to da se zalažeš i za to ako ne može da se sve prebaci na neke otvorene prostore i predstave i koncerti i da to može da bude nekako izlaz iz ove situacije pored vakcina. Ono što znamo, a to je da Beogradsko dramsko ima otvorenu scenu, Narodno će takođe da uradi neke predstave tamo, a ti ćeš nam reći kakva je stvar po pitanju Zvezdara teatra. Zvezdara teatar, večeras igram Berače snova koje ste pomenuli, od onih premijernih izvođenja do današnjeg izvođenja i za dva dana imamo rasprodane sale. Stvarno je ansambl uživa u tome, napravili smo sigurno jednu predstavu koja će se dugo igrati i koja ima fantastičnu korelaciju sa stvarnošću u kojoj živimo i to na jedan vrlo, vrlo inteligentan način, tako da ljudi se dobrano zabave, ali i dobro se preispitaju. Stvarno, ono što sam i pominjao ranije, to je komad po apetitu i želji našeg veličanstvenog Duška Kovačevića. I pominjao sam Vlada koji je napisao Đurđević tekst i jeste neki njegov naslednik. Mislim da Zvezdara teatar nije pripremilo nikakvu otvorenu scenu, ali Zvezdara teatar radi, ima dosta termina sada i u ovom, ja mislim i u sledećem mesecu imamo zakazane predstave. Juli i avgust pretpostavljam da će napraviti pauzu, ali ta tendencija otvorene scene, to mi je fenomenalno, to mi je super. I mislim da bi moglo da bude rešenje nešto Delta Šmajden ili Ušće, imao nevjerovatne mesta u ovom gradu, a i u drugim gradovima. Ja sam apsolutno za to da se i popularizuje mogućnost da sva pozorišta, imamo genijalne pozorišne trupe, ne sa ambucijama i orkestre, i mogućnost da se uživo nastupa je veličanstvena i negde smo po zakonima fizike sačuvani. Ako eventualno neko ima koronu, čim izađe eventualno taj virus, on ide u vazduh, znači nema šanse da nekog zarazi okolo. Tako da, do tog septembra, oktobra, kad ćemo opet biti u nekoj delikatnoj situaciji, odnosno pitanju, možemo da steknemo kolektivan imunitet upravo u pomoću genijalnog...
Juče nam je bio Stefan Milenković i sa njima smo pričali negde na sličnu temu. On u nedelju u Botaničkoj bašti ima koncert. Tako da postoje, možeš misliti lepšeg prostora, pa ima ih, ali ovo je jedan od takvih. Moram da samo kažem, jer pričamo sada o beračima snova, ja nisam bila tu, grozan si. Toliko je grozan taj čovek kog ti igraš i toliko ima puno, znaš, da mi je trebalo da vratim. Ti si genijalan, ali taj čovek je loš. On je suštinski čovek, taj njegov lik je suštinski loš, ali on ga je tako lepo namazao i premazao da liči malo i na mućke i tako dalje. Tako da taj... Ivane, reci mi šta imaš u odbranu tog... Znamo ih. Ova vremena nose te smutne likove i tačno mogu da znam na koga bih se ja referisala iz života. To su neki loši policajci, zelenaši, neki koji zarađuju na tuđoj nesreći. Lihvari. Boga se ne boje. Da, ima izraz, lihvari. Je li imaš šta da kažeš u njegovu odbranu? Ja sam profesor, znate, profesor u kom imam klasu. I ja svakodnevno svojim studentima na časovima objašnjavam da uvek moraju da budu uverljivi. A da bi bili uverljivi, moraju da brane svoj zadatak, čak i da su najnegativniji mogući likovi. Osim toga što sam profesor, ja sam od pre dva dana i želeo sam prvo da vam čestitam Dan mladih, možda vam to znači. 25. maja sam u ateljeu 212 imao praktični deo moje doktorske teze i izveo sam predstavu Idiot po Fjodoru Dostojevskom, tako da... Ako Bog da, do kraja godine bi trebao da budem i doktor glume kao što je moj otac bio. A što se tiče odbrane lika, ovaj čovek, odlično ste primetili, stvarno drugari, svaka čast i zahvalan sam na tome. Ja sam se trudio da sve ove ljude koji su tu oko nas i koji realno nam čine život vrlo teški, zato što se ipak nalazimo još u zajednici, u sredini koja nije sva pravila regulisala. Oni, ovaj čovek, koristi sve te međuprostore i nekako se potrudio da to bude citat od onih najviših političkih instanca do onih najnižih koje poznajemo na ulici. A istina je da... Na kraju ostaje na neki način i gorak ukus da u ovom trenutku, to je tačno, mi moramo da pravimo neke vrste kompromise sa takvim ljudima. Nažalost, možda će se narod umeđu vremenu opametiti kroz neka buduća vremena, tražiti taj pristojan život pun ispravnih pravila i neke demokratije u kojoj će stvarno, pre svega, mislim Stefan Milenković, mislim i ova... Dragi drugari koji su bili sad kod vas isto, mladi umetnici, naučnici, svi ljudi, jednostavno, to treba da budu perjanice našeg društva i mi moramo, imamo toliko talentovanih ljudi u svim mogućim profesijama, njih treba nagraditi, njima treba obezbediti ono divnu perspektivu. Mislim da je ova godina upravo i pokazala da Beograd i cijela republika može se podići i kulturnom jakom scenom, izrazito fantastičnim novim projektima i da bi fakat dala ova ili druga nomenklatura vlasti morala da uloži još više. Znači, nama je budžet za kulturu 0,7, pa imamo ovakva divna dešavanja. Šta bi bilo da se dovede u neki evropski prosek što je između 3-5%? Razumete, imali bi festivalske pobednike internacionalno i tako dalje. Tako da, ovaj moj lik, Rašin se zove, je u liniji svih onih mojih inspiracija kada sam razmišljao o tome da se bavim glumom od taksiste preko Hanibala Lektora i tako dalje, gde vi morate jednostavno da napravite nekog koji vam je jeziv. Znači, to je jeziv lik do duše i ponekad komičan da bi imao interakciju sa publikom. Da, samo da kažemo gledalcima da inače priče o raspadu jedne porodice u ovim modernim vremenima, eroziji morala, etike i tako dalje. I ono što je... Da me čujete? Čujemo te. Ti nas? Sve okej? Da, čujem se. Light motiv koji se meni dopao, to sam spomenuo kad si bio ovde u studiju, kada žena kaže mužu, zna se kao Bog na nebu, kum na zemlji, znači neko ko bi trebao sve dati da ako mu se požaviš, i žena kaže mužu, imaju problem, ona kaže, a da pozovemo kuma, a muž kaže, nemoj, zakomplikovat ću se. Srpska posla, ovo je istorijska. Pečiti trougao kuma. E, ali sad si pomenuo...
Sad si pomenuo mlade ljude, jedan od fantastičnih aduta u ovoj predstavi i devojka koja nam je bila i povodom predstave i pozdravio mnogo večeras, jeste Bojana. Bojanu? Bojanu. Bojana je super. A da ti kažem, nemoj da misliš da mi tebe ne ogovaramo kad ti nisi tu. Pre neki dan smo pričali sa tvojom studentkinjom, bila nam je ovde gost u studiju, pa smo pričali o tome da je ona bila u tvojoj prvoj klasi u Bijeljini, mlada gospođica, prelepa gospođica Maksimu. Tako je. I ono što je super, a pitali smo i zanimalo nas je, i sad nekako, verovatno će, kao što je Veljko Mićunović malo pre rekao, to su ona očekivana pitanja, ali bilo je kako je sad sin velikog Vlade Jeftovića preuzeo, ušao u njegove cipele te godine u Bijeljini? To sve je bilo nekako prirodno. Ja nisam postao glumac planirano negde. Ja sam se spremao u životu za potpuno neke druge stvari, a uticaj raznih okolnosti me doveo na to da se time bavim i ja uživam već 25 godina. Ali već od 2000. godine, upravo na poziv Vlade Jeftovića, čuvenog profesora, a i njegovo ime nosimo u pozorištu lektira, Vladimir Jeftović, koja je i moja doktorska teza bila. Od 2000. godine me on praktično uveo u pedagogiju. Ja sam mu bio asistent na jednoj klasi na BK Akademiji. Posle toga sam ostao razne stručno-umetničke predmete da vodim. Pardon, od pre 7 godina i dobio sam svoju glumačku klasu. I stvarno sam imao tu fantastičnu predispoziciju koju delim, dakle nisam sebičan, pričam o tome šta sam učio od mog oca stručno na tim časovima, upućujem i na literaturu koju je on fantastično ostavio, niz knjiga, jedna od njih je Moj pedagoški metod, koja i može da bude biblija za naše glumce, zato što tu postoji vrlo praktično, jasno šta je Vlada decenijama radio da bi takvi glumci izašli iz njegovih klasa. I onda sam i sa prvom klasom i sa drugom klasom samo proveravam zapravo ono što sam i sam sticao kao znanja, šta je odgovarajuća porcija za njih. Zato što svakodnevno razmišljam, stalno se generacije menjaju, imaju nove potrebe, imaju nove izazove i meni je baš važno, pored toga što savladamo ceo zanat i sve što je vezano za prvu, drugu, treću godinu, četvrta godinu koju im imaju monodramu i završnu diplomsku predstavu, ali mi je baš važno da postanu pravi lovci, da znaju vrlo precizno o komplikovanom dobu šansu i da iskoriste. Da. Aleksandar stalno ima teze koju primenjuju jedni glumci, a opet drugi imaju drugu svoju teoriju, da odbiješ uloge koje ti se ne dopadaju ili da igraš sve uloge jer to je tvoj poziv. Kakva je tvoja teza kao profesora? Da karijeru gradiš na odbijenim ulogama ili da karijeru gradiš na ulogama koje igraš i prihvataš sve uloge? Osnovni kriterijum vezan za odabir uloga mora da bude pitanje etike. Znači, pitanje za glumca, kao i za sve druge umetnike, zašto ovo radim? Koja je ideja? Znači, jedno je pitanje koliko je težak taj zadatak i da li ja mogu da ga obavim i na koji način. To je jedna stvar, jedan čin. Ali centralno je šta se radi s ovom predstavom. Na tome, o predstavi koju sam uradio sada, kažem što je bilo premijerno izvođenje, Preksinoć, Idiot, je želja da se ta predstava, kao i sve predstavne lektire, izvedu u što većem broju i da bude bolje i sve efikasnije. Ako razmatramo i isključivo razmišljamo o pitanju popularnosti, odnosno to šta će da učini moja i prisutnijim, to često bude po kriterijum i ne vodi u pravom pravcu. Ja sam uvek za to da čovek mora da vrlo precizno zna zašto, koji je cilj, koji je smisao i da vidi praktično šta se dešava u sledećem izazovu, jer taj posao očigledno nije okej, dobar, ako nije otvorio neku novu poslovnu šansu. E, kad smo već kod toga, i Boško je u najavi rekao, za sve one koji televiziju vole i kroz domaće serije,
Ja sam rekao, čovjek izašao s posla. Došao doktor s posla, kaže, sad mora da nam se javi. Da li je bilo dežurstvo, kako je bilo da noćas na kliničkom centru? Pala knjiga na tri slova, njih troje rade u smeni. Ja ne znam ko će tamo sve to da obsluži one ljude. Zaštitno lice kliničkog centra bila doktorka Nada Macura, a sada šalim se. Gde je doktor, što se dešava? To je, ja mislim da je pred kraj emitovanje treće sezone urgentnog centra. Uvek sam bio zahvalan na prilici da igram u tom velikom poduhvatu televizijskom. Mi smo snimili, ne znam koliko, da, ja mislim 150 epizoda je već u tri sezone emitovano. Najavljeno je da bi trebalo da se snima i nastavak, zato što je gledanost velika. To i nije presudno, mislim da je presudno ono što mi se dešava, ovo što ste sad napravili šalicu, ali davno dešava da mi ljudi pitaju za medicinski savjet, što dokazuje da delujem ubedljivo u tom smislu. Ja sam se trudio i trudit ću se da probam da savladam, makar ono, da budem ubedljivi, i to smo radili od početka, da vodimo računa, o što sam pominjao u odabiru zadatka, zašto nešto radimo. I ono je neobično drago što sam uspeo, s obzirom da je Refik Petrović, ovo što si rekla, ovaj moj lik iz predstave Berači snova je gadan. A Refik Petrović, mislim, stvarno, mislim, inače znate da sam skromno, mislim, ali mislim da je doktor Refik Petrović pravi beogradski Superman. I meni je super što se on ove Refik, zato što je romske populacije, genijalno mi što je u toj paralelnoj realnosti je to čovjek koji je spasao nekoliko hiljada života. I apsolutno verujem u tome da postoje različite realnosti i u toj reči u kojoj milion gledalaca gleda dnevno, odnosno uveče tu epizodu, oni vide jednu od, on je jedini, jer sam, taj čovjek ne psuje, taj čovjek je angažovan, lomi se za profesiju, lomi se za svaki život. I ono što je možda centralna linija tog lika, sve će učiniti da bi ostao u pažnji svoga sina, bori se za svog sina. Tako da, ljudi to prepoznaju, čak mi je i Keva, majka, kada prati, ona redno prati, je izjednačila ovo, tu realnost sa ovim i kaže, još, šta nam je sa detetom? Sve je okej. Kaže, mama, pa pratiš ono, ti znaš šta je šta, šta je drama, šta nije. To je veoma uspešan projekat i započeo je davno, a nadam se da će se raditi još nekoga. U svakom slučaju, Ivan Jeftović je voljen i kod nas u emisiji i taj Refik je jedan od super stvari koje jesi uradio i važan je zato što je toliko gledan, zato se malo i referišemo na njega. Moramo da se dogovorimo da kad budeš došao, ako budeš hteo da pokušamo da se dogovorimo sledeći put. Jedan od omiljenih televizijskih tvojih izdanja jeste bilo privatno tvoje sa tvojom čerkom u TLZP. Papa Ute, mislim da se zove čerka i za to tu ste pokidali. Pa vidi, imamo bend, imamo scenu, imamo dobru volju, ko zna. Možda i to. Čekamo te u studiju i uvek si nam super gost. Mada moram da ti kažem, kad je bio i Jakov i on je pokidao. Kako ste vi porodica? Svaka vam čast. Jakov je specijalni, fantastičan glumac. Od nas trojice burazera mi imamo prvog, najstarijeg Rastka, koji je profesor srpskog u petoj gimnaziji i čuveni šef dramskih grupa diljem Beograda i odličan pisac koji je izdao već šest romana. Ali od nas, evo sad, otvoreno kažem, Jakov je od uvijek bio najduhovitiji i nevjerojatno interesantan. Onda moramo. Jakov nam dolazi, dolazi nam i Jakov uskoro, to smo se dogovorili, tako da, a i zvali bi te mi da se nađemo kod njega tamo u restoranu, nego ti vegetarijanac, a on sprema meso, pa ajde da, raznovrsnost. Ovog predloga, to je dobar izazov, ono što se kaže, baš s ovo jeste gledali tada, kad smo uradili čuveni hit Stromae, Papa Ute, gde je Sofija, koja je imala, ja mislim, 12 godina, bila ono našminkana kao crnče, kao da je sin. Imala je ono neku peričicu. Tu je sada jedna raskošna devojka od 19 godina, studentkinja sociologije na filozofskom fakultetu.
Eto, mislim da je super izazov. Baš ću da te predložim, jer ne verujem da bi vas primali tu pesmu, ali ona kida tako peva i šta radi sve pored, sve logično, pa ću baš da je pitam gdje ćemo da gledamo nešto. Da, da, mislim da imam neku ideju, obećavam da ćemo. Ajde, genijalno. Radujemo se unapred. I znaš što kažu? Kažu da ovi razgovori preko Skype-a nekad nisu dobri. Ako je ovaj ovakav bio, a imamo iskustvo iz onog pređašnja kad si bio ovde u studiju, cijela ekipa se rade što imamo nameru da te ponovo, a ti možeš da dođeš ovde kod nas u studiju. Dakle, Ivan Jeftović prebacio rampu svaki put. Tako da to je to u tom nekom vašem glumačkom žargonu. I ono što hoćemo ti kažemo, to je da ovo je otišlo potpuno u nekom drugom smislu, ali genijalno, zato što kreativnost uvek nekako nađe svoj put. Tako da to što smo dogovorili, beskrajno se radujemo. Eto, to je to. To je super i hvala pozitivnu, dobru energiju, jer mislim da je to nešto ključno što mora da nam se omogući, odnosno to je jedina valjana perspektiva. Mi moramo kao neka fizička međusobno da prenosimo jedan drugome, pre svega da vodimo i da sijemo kako god je moguće, ne smemo da dozvolimo, bez obzira što imamo, evo sad i ovo savremeno dejstvo komunikacije, da nas tehnologija i naša ljudska dostignuća zatvaraju, nego da nas povezuju. Samo napred, pičite. Hvala puno, idemo dalje. Vidimo se uskoro. Dakle, kao i uvek, fantastičan Ivan Jeftović.